održana je promocija knjige Istočke priče autora Igora Đurića. Ratko, vi se trudite da svaki put u biblioteku dovedete značajne goste. Večeras promoviše još jedna knjiga, recite nam o kojoj knjizi reč, kom je autoru reč i zbog čega je baš ova promocija značajna za Ozrečane. Dobro večer, iz više razloga. Ovo je promocija knjige koja se zove Istočke priče. To je jedna vrsta zavičajne istorije, zavičajnog osvrta. To je jedna veoma važna knjiga, ja se usuđujem reći ne samo kao zavičajna knjiga, nego u istoriji srpske kulture uopšte. Večeras lazarevačkoj javnosti predstavljamo jednog od najboljih lazarevačkih pisaca, veoma plodnog pisca, veoma vrednog pisca, koga sam otkrio pre otprilike 3 godine. Za mene je bilo neshvatljivo, dokupao sam se jedne njegove knjige, slučajno došla u ruke, da ja ne poznajem autora, pisca iz Lazarevca. I kad sam video kakav je kvalitet te knjige, potrudio sam se da što pre dođem do njega i od tada smo u veoma bliskim odnosima koji iz dana u dan sve više napreduju i imam utisak kao da ga poznajem već decenijama. Zbog toga stvarno večeras radošću predstavljam jednog od najboljih lazarevačkih pisaca. Po prirodi posla čovjek koji želi ozbiljno se bavi pisanjem, on je usamljenik, samotnjak. Tako da ja sam inače po prirodi takav i smatram da je stvaranje individualni čin i čitanje knjige individualni čin. I samo između ta dva čina je umetnost. Sve ovo ostalo je lepo odruženo, je zabrava i to, ali kad pisac piše, to je umetnost i kad onaj koji čita, to su dve najbitnije stvari. Mislim, drugo je poželjno, ali nije bitno. Kako biste se mogli ukratko predstaviti svojim sugrađanima vaša kratka zapravo bibliografija? Pa, bibliografija, štampao sam 6 ili 7 knjiga, sad nisam siguran u elektronskoj formi, imam 10-ak knjiga, imam blog koji je veoma posvećen i više sad ide možda na tu elektronsku varijantu zato što je to lakše, međutim papir je papir i smatram delom štamp jedino kad je štampano, kad je na papiru i tako. Inače nema nešto posebno, znate, ima jedan pisac i kritičar koga cenim, Nebojša Vasović se zove, on kaže kad pisac mnogo priča, onda ljudi pamte po tome što priča, ne po onom što je napisao. Tako da se ja držim toga, pišem pa kad do nekog stigne, to je tako, dobro. Ste mogli da predstavite sam sadržaj na knjigi kao što se sadržaj? To je knjiga o uspomenama. Znači, to nije knjiga uspomena, nego ona govori o uspomena. Svi smo mi to u nekoj mladosti preživali. Međutim, ovo ima posebnu težinu zato što mesto gde ste uspomena odigrali više ne postoji. Sam naslov kaže sentimentalna istorija jedne varoši, znači nije prava istorija, nego je sentimentalna, lična. To su uspomene koje smo mi nekad preživljavali, koji se svi danas rado sećamo, što više zalazimo u godine, to sve više i više. Mada tu ima etnografije, etnologije, ima onomastike, toponimije, ima recepata čak, i pesama i svega. To je jedan vodič kroz tu lač, eto tako možemo da kažem. Ona je izdata u tiražu 300 primjeraka, izdala izdavačka kuća Kvosno iz Kosovske Mitrovice i verujte, ne jedite jade, ali dobro je. Znate, kad je kriza, onda verovatno prvo treba da ljudi jedu, a za knjige ćemo imati vremena. Tako da i tih 300 je dobro. Prezentacija može dobra prilika da zainteresuje Ozrečane i Pa jeste svakako jeste, mada ljubitelji knjige kada hoće oni znaju da dođu do toga, ali ovo je druženje. Film je vrlo važan, film je u stvari jedna retrospektiva od jedne mirne tike varoši gde se pevaju pesme sigra do ruševina i mislim da je, a prvi tekstovi knjige su nastali kao u stvari scenarij za taj film.